Razgovaramo sa Strahinjom Pavlovićem uoči poslednje dve utakmice u ovom ciklusu Lige nacija protiv Švedske na domaćem terenu i Norveške u Oslu. Strahinja, okupili ste se posle duže vremena i pretpostavljam da ste jedva čekali da krenu neke aktivnosti A reprezentacije. Tako je, da jedva smo čekali da se ponovo okupimo ovde i da ponovo igramo za reprezentaciju. Imamo sada dve utakmice koje su takođe jako bitne i jedne jako dobre provere pred svetsko prvenstvo. Protiv Švedske neće biti pun stadion, ali će doći deca iz osnovnih škola i školica fudbala, ipak će biti lep ispraćaj na svetsko prvenstvo. Tako je, da je velika šteta što neće moći da bude više ljudi, što neće moći ovi odrasli da dođu, ali nadam se da će deca doći u što većem broju i da će nam dati podršku. U Švedskoj si asistirao Joviću za onaj pobedonosni gol. Treba nam maksimalnih 6 bodova u poslednje dve utakmice za plasman u najviši rang evropskog fudbala. Može li se? Pa naravno da se može. Ići ćemo na obe pobede, kao što bi svejedno išli i da nam ne trebaju dve pobede, išli bi sigurno da pobedimo obe utakmice. Nadam se da ćemo to uspeti da radimo i da budemo prvi u Ligi nacija, jer znamo da posle može da nam znači dosta i u tim kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Nalaziš se u vrhunskoj formi i odigrao si cele utakmice protiv Milana i protiv Chelsea-a. Čak je klub posle Chelsea-a na društvenim mrežama poredio tvoje igre sa Nemanjom Vidićem, što ti, pretpostavljam, imponuje, jer znam ko ti je bio idol kad si bio dečak. Pa da, normalno, imponuje mi, ali mislim da je to sve malo onako preterano. Mislim da ja imam još dosta da radim da bi stigao na tako neki nivo. Ali dobro je počelo moje prvo iskustvo u Ligi šampiona. Odigrao sam dve utakmice protiv izuzetno jakih protivnika i bilo je zaista, zaista dobro. Da li su sa Bernardom, Fernandom i Okaforom već počela neka peckanja pred mečeve sa Brazilom i Švajcarskom? Ajde, ova prva dvojica neće biti verovatno tamo, ali Okafor hoće. Da, Okafor. Pa sa Okaforom najčešće. I komšije smo, živimo u istoj zgradi, jedan pored drugog, tako da non stop se družimo i non stop se peckamo, tako da biće jako zanimljivo. Igra veoma dobro. Treba obratiti pažnju na njega u toj trećoj utakmici. Pa da, igra. Radi se o jednom kvalitetnom igraču, samo što kod nas igra špica, poštiramo sa dva špica, a tamo će već da igra krilo. Tako da, to je jedan igrač koji onako brz, zna dosta sa loptima, dobar dribling, ali mislim da će Black izaći s njim na kraj. A Brazilci, jel pominju tu utakmicu, jel? Pa, ne, zato što nismo mnogo pričali o utakmici, zato što njih dvojica nisu reprezentativci i onda nismo baš preterano pričali. Par puta smo spomenuli samo, ali to je to. Uživaš veliko poverenje selektora Stojkovića. Bio si čak i na onoj turneji u Japanu kada nisu bili igrači iz toga tima. Koliko ti znači to na samopouzdanju, jer si iako relativno mlad, već sa statusom standardnog reprezentativca i maltene starosedeoca u A reprezentaciji? Pa znači mi mnogo. Ovde sam bio najmlađi, sad do skoro dok nije došao Stefan Mitrović. Tako da, naravno da mi puno znači i pogotovo u prethodnom periodu kada nisam imao previše utakmica u klubu. Ovde sam opet igrao i to mi je govorilo dosta toga da selektor dosta veruje u mene i naravno da mi to previše znači za moje samopouzdanje i za sve ostalo. I za kraj možda pitanje, atmosfera je nešto što zaista krasi ovu reprezentaciju. Držite se zajedno na putovanjima, u avionu, u karantinima. Ti si, koliko vidim, zainteresovan i za mafiju i za onaj ludo klub, za ne ljuti se čoveče. Šta ti više prija i gde se bolje opuštaš? Pa nije bar da se opuštamo, obe igre mogu biti jako stresne nekada. Ali možda mafija malo više. Aha. Tako da, to je možda neka zaštitna igra ove ekipe. U ne ljuti se čoveče, Duci Vlahović, onako najviše ljuti. Pa da, Duci, ali to su Duci i Bleki, dva najveća rivala. I za kraj, eto, ima još do svetskog prvenstva selektor, koliko vidim, ne dozvoljava da se priča o Kataru dok se ne završe ove dve utakmice Lige nacija, ali jednostavno ne možete da se otmete utisku i da ne govorite o onome što nas očekuje za mjesec i po dan. Pa da, slažem se, ali opet nekako svi igrači imaju dosta obaveza i u klubu i sad ova Liga nacija igra se na svaka 3-4 dana.
pogotovo ko igrač koji igra u Evropu. I onda ne nemaš puno vremena da razmišljaš o nekom tamo daljem periodu jer ideš od utakmice do utakmice. Tako i ja isto i kada dođe vreme za Katar, tada ćemo biti 100% fokusirani na to. Sada je trenutno Liga nacija. Hvala ti i srećno protiv Švedske i Norveške. Hvala vama. To je bio Strahinja Pavlović.